od cuga, ljudi, pa nemojte govoriti tako, čašu vina, pa to vam je hrana, šta vam je, to nije cuga. O čem vi pričate? Pa pričate. Cuga je neko ko popije par litere koje svaki dan pijani. Taj ne smije ići u auto. Ali mogu ja vama reći što se toga tiče. Ima puno više saobraćajnih prekršaja i nesreća od onih koji uopće ne piju, nego brzo voze i njima neće pomoći niti nula, niti 2-3 promila. Prema tome, nemojte na to tak gledati.